Janjuš brutalan prema oženjenom Gruji zbog prevare, skriveno potkačio Maju. Upravo je počela raspodela budžeta Marka Janjuševića Janjuša. Pre nego što je krenuo da deli novac, Janjuš se obratio za drugarima. Ima 25 malih budžeta. Ja ove sezone nemam konflikte, voleo bih da tako ostane do kraja. Kome se potrefi mali, tako je, ne može svakome veliki. Novac vam deli jedan od najplaćenijih košarkaša, krenuću od malih budžeta, krenuo je Janjuš. Gruja me je zamolio da mu podelim prvi budžet, da ne čeka, otkad se zaljubio više ne nosi ni bubicu. Ali dok se Gruja ne vrati, podelit ću budžet njegovoj lepšoj polovini. Draga Mima, 2000 dinara. Ti nisi ništa kriva u ovoj situaciji, našla si svoju sreću iz 17. pokušaja, tvoja sreća je preko puta tebe. Moram reći da me je Gruja sinoć pitao, da li te znam od spolja, da li mi je neko nešto rekao. Ja sam rekao da nikada nisam čuo za tebe, osim na Instagramu, gde ti zamalo nisam napisao da se vidimo. Na Instagramu si jedna od najboljih riba od 3000 ljudi koje pratim. Imaš pravo da radiš šta hoćeš, nije do tebe. Prema meni si dobra, ne radiš ništa loše. Tako da opet ću ponoviti, nije tvoja greška. Neću da morališem, nisam neko ko može. Evo, Gruji 2000 dinara, da ne zaboravim. Tako da, vidi, Grujo, ja sam ti znaš i sam rekao. Ako to smisliš da je prava ljubav, a čisto sumnjam, pa i da kažeš nešto. Kad sam video tvoju tortu juče, ne znam šta ti radiš, govorio je Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.